što je lepo kad se uživa u ladovini. To je samo na sekundu. Ništa, priča ide dalje. Komšija dotero prohronsku cisternu. Imamo tih komšija izgleda na pretek. Što se tiče današnjeg posla, opucala je šasija sklapana u Turskoj po licenciji Nemačke. Tanji limovi postavljeni, pucaju na zavaru. Celu instalaciju su prethodno odvojili od svojih vođica. Evo ovdje možete da pogledate, samo moment, praštajte. Evo pogledajte vi kako je to popucalo. Naravno, pre toga smo odvojili, očistili, sredili, skinuli oksid. Danas radimo u postupku mig-mag zavarivanja. Radimo sa Bellerovom 308L elektrodom za legirani kromirani čelik. Naravno, tu je naša mašina Kempi X5 Fast MIG. Znači, postupak je sljedeći. Idemo zavarivanje u 2 ili 3 lage kako bismo ojačali donji deo šasije. Ništa, gledajte u nastavku. Da, elem, obećao sam bratu Nikcu da ću da ga pozdravim. Veliki pozdrav za našeg brata Nikca. Ništa, prati nas Nikac i svako dobro.